vrste reakcije. Ukoliko bismo pokušali sada da sve to povežemo, možda i sa astrologijom, nečim čime se vi bavite, s obzirom da i sami govorite za sebe, ste pre svega astrolog, praktičar, kako biste onda eventualno mogli da pojasnite ili da objasnite uticaje planeta u nečemu, odnosno povezano sa nečim kao što je recimo disanje ili ova tehnika koju nazivamo i preporađanje još? Pa da vam kažem, ja sam par puta pokušavao da održim neka predavanja u vezi, ja sam tu astrologiju nazvao gnostička astrologija, jer ima veze sa samospoznajom. Ljudi koji se razumeju u astrologiju ili pokušavaju da to iz tog ugla sagledavaju, jedna od osnovnih ideja je da većina astrologa tvrdi da je kakav je karakter, takva je sudbina. Mi znamo da je rođenjem, znači od trenutka rođenja najvažniji trenutak, određujemo, dakle, astrološki kartu postavljamo, da je trenutak rođenja vezan za taj traumatični doživljaj. Sam razvoj ličnosti je prožet uticajima majke, oca, dominantnih ljudi, okruženja i tako dalje, plus životne iskustva. To čini karakternu strukturu. Naravno, plus ta genetika koja se prenosi. Prema tome, mi možemo grubo da definišemo karakter i sudbinu u tom smislu da određena negativna iskustva koja smo imali, ona su tu. Šta se dešava u životu? Većina ljudi želi samo dobro sebi, većina ljudi, to je realno. Međutim, proces tog doživljaja, kako ćemo da budemo zadovoljni ili srećniji, ne može da nastane ukoliko potisnute doživljaje, nezadovoljstva stoji u našoj podsvesti. Dakle, uvek se pojavlja ta neka vrsta reakcije. Jednostavno, ne možemo da napravimo jednu akciju da se ne pojavi reakcija. Sledeće učenje tvrdi, kad se suočimo sa našim potisnutim doživljajima, neprijatnim i tako dalje, mi na taj način jedan potisnuti deo svog bića integrišemo, tada naravno po prirodi sa lakoćom sledi uspeh. Dakle, to je jedno učenje koje nudi u stvari gnostička astrologija. Dakle, kada posmatramo, kao što sam rekao u jednom trenutku, određena stanja, određene okolnosti, dakle, kao jedan kosmički trenutak, postoji kao nešto što čini jedan određeni identitet, jednu određenu strukturu. Svako se rađa sa određenim pozicijama koje mu nudi njegova natalna karta. I u horoskopu, u startu mi možemo da vidimo, dakle, ako posmatramo iz tog ugla, na primjer, Sunce, Saturn kvadrat, automatski se vidi jedan aspekt koji ukazuje na problem roditeljskog nepotvrđivanja. Dakle, u pitanju neuzrećena ljubav, problem sa jednim od roditelja, majka, otac i tako dalje, ili aspekt meseca. Znači, to se vrlo lako napravi ta analogija između tehnike disanja. Naravno, čovjek mora da zna sam sistem, jer ova tehnika svesnog disanja je u stvari jedan spiritualni sistem, dakle, jedan duhovni sistem i naravno čovjek koji poznaje taj sistem može da napravi analogiju između astrologije i da vrlo lako i jednostavno prepozna u natalnoj karti određene životne situacije i naravno upravo u tom slučaju može da ponudi rešenje. Dakle, nije astrologija samo teoretisanje, ispričati nekome ti si takav, takav i takav, ali šta mu nudiš kao izlečenje? Pa nema izlečenja ako mu ne ukažeš na ono što on nosi sa svojom, da kažem, prošlošću. Dakle, ono što čini njegov karakter. I pružiti mu mogućnost kako da se na neki način suoči sa sobom, kako da izađe iz te situacije. Inače, sva ostalo je intelektualizacija. Da, upravo kada već govorite o tome, možda nije zgoreg spomenuti ponovo, iako smo o tome često govorili u ovoj emisiji, bar kada je reč o astrologiji, sama po sebi, naravno da je među većinom ljudi pogrešno shvaćena, upravo zbog toga što mnogi smatruju da astrologija služi samo za to da neko eto rastumači horoskop i da vam samo nabroji, kako ste sami rekli, imate to ovde, imate to ovde, ovde su vam ograničenje, ovde vam nisu ograničenja i tačka, na tome se stane. Upravo se radi o pojašnjenju svega toga, radi prevazilaženja, s obzirom da moment vašeg rođenja niko nije lupio pečat i potpisao se na tu natalnu kartu da vaš život mora baš takav da bude, već ipak ovo je i planeta slobodne volje. Znači, od vas zavisi da li ćete prevazići to. Sad za nešto je neophodno malo više napora, za nešto manje. Koristimo nekada ono dobro što imamo, nekada uz pomoć tih dobrih karakteristika, da kažemo, ili pozicija, uspevamo da prevaziđemo one lošije ili da ih savladamo totalno, nekad nešto malo manje ublažimo, makar ako ništa drugo, ali i to je neki napredak. Vidite, moja je cela, da kažemo, neka moja ideja, da kažem, možda je to već ko zna čija, prethodno možda kod nekih ljudi, ja sam došao na ideju da je u stvari astrologija spiritualna nauka
I ona sadrži u sebi mnoštvo disciplina, mnoštvo pogleda, počeo od naučnog, filozofskog, religioznog, magijskog. I čovjek mora da poznaje sve to da bi zaista astrologiju predstavio kao spiritualnu nauku. Dakle, nije astrologija samo sagledanje šta će mi biti, kako će mi biti i tako dalje i da mi to na neki način izvršimo neku intelektualizaciju, objasnimo nekome nešto, ti si takav i takav. Dakle, astrologija nudi upravo ima tu spiritualnu podlogu. I ona ima za cilj da ukaže čoveku, dakle, mogućnost razrešenja njegovih, da kažemo, nekog njegovog životnog programa. Dakle, astrologija ima za cilj, u suštini, nije u koliziji sa religijom, ni sa naukom, dakle, nema tu konfrontacije, ona je jedno, samo što to treba videti, zaista, jer astrologija nudi mogućnost čoveku da on bude zadovoljniji. Dakle, mislim prvenstveno na tu praktičnu astrologiju, uzaludna intelektualizacija, to je besmislena priča. Kad već govorite o tome, da probamo da se vratimo na temu naše emisije, a to je tehnika svesnog i povezanog disanja, u nekoj eventualno koliziji, odnosno u korespondenciji sa astrologijom, kako bismo tu mogli da nađemo neku zajedničku tačku? Da li tu postoji? Znači, u odnosu na preporađanje, samo preporađanje i astrologiju, da li može da se to objasni jedno kroz drugo? Kako ste sami rekli da je sve to povezano? Može, upravo u tome jeste cela stvar. Ja upravo pokušavam da to pokušam nekim predavanjima i tako dalje. Potrebno je dosta vremena, potrebno je znanje. Jednostavno, ljudi nemaju dovoljno informacije iz tih oblasti. Imaju određena površna znanja. Ja opet kažem, razne intelektualizacije. Ja sam proveo mnogo godina učeći, bio sam dosta dugo kod Živorada Mihajlovića Slavinskog, dosta sam od tog čoveka naučio i ja sam mu veoma zahvalan. Jer, dakle, Žika nije astrolog, ali on je učio, prenosio određena učenja koje sam ja kasnije pokušao da povežem sa astrologijom. Tako da sam uspeo, na primjer, da tehniku disanja, tog svesno povezanog disanja, povežem sa astrologijom i pronašao sam vezu. Tad sam u stvari razumeo astrologiju. Dok nije bilo te prakse, nisam mogao da je razumem. Možda jednom drugom prilikom dam neka više objašnjenja u tome šta je u stvari sunce. Mi, na primjer, znamo da je sunce životna energija, sunce čini identitet i tako dalje, ali sunce je u stvari ta pranična energija i to treba objasniti, onda mesec i tako dalje. To ipak treba dati objašnjenje ljudima, dati im pravo objašnjenje o tome kako te planete utiču na nas, kako se to projektuje na naša emocionalna stanja, naša mentalna stanja i tako. To je već jedan širi zahvat. Da. I ne bi bilo loše sada da, kada smo već više puta spomenuli, pogotovo na samom početku emisije, pominjujući temu svesnog i povezanog disanja, rekli ste više puta da je to tehnika koju koristite u vašem ritualu vatre. S obzirom da ste vi između ostalog i učitelj rituala vatre. O ritualu vatre smo do sada više puta govorili. Jedna od bitnijih tehnika koje imaju za cilj pripremu za sam finalizaciju svega toga, znači sam prelazak preko užarene žerevice, odnosno vatre, jeste upravo ova tehnika. Ritual vatre je nešto što i dalje praktikujete i što ima mnoge svoje korisne stvari. Možda ne bi bilo loše sada da ih samo makar spomenemo. Šta dobija neko upravo kroz prizmu i ove tehnike i onih svih ostalih? Ja sam rekao, ja ovu tehniku koristim kao uvodnu tehniku za ritual vatre. Ritual vatre sam po sebi nudi mogućnost oslobađanja takozvane te životne energije. Jer simbolika vatre u stvari se vezuje za naše istinsko biće, našu kreaciju, našu tu životnu energiju, seksualnu energiju i tako dalje, kako razni nazivi postoje oko toga. Dakle, ritual vatre nam omogućuje da se suočimo sa našim strahovima, da imamo takozvano pozitivno iskustvo. To je praksa u tome. Znači, bitno je imati pozitivno iskustvo, jer ga na realnom planu u životu imamo kao negativno iskustvo. Tehnika preporađanja nudi mogućnost, dakle, kao jednu pripremu, da u određenom trenutku pred samo preporađanje mi se emocionalno otvorimo, napunimo tom životnom energijom, suočimo se sa svojim strahovima, ispraznimo te potisnute doživljaje koje imamo. Znači, ispraznimo i na taj trenutak, posle te seanse, čovjek se uglavnom osjeća dobro, energija je pokrenuta, on se osjeća pripremljen da može, znači, pošto se emocionalno na neki način isprazni, oslobodi se strahova i tako dalje, onda on vrlo lako može da ulazi u neki dodatni ciklus, jer ritual vatre kasnije ima još druge tehnike, priprema za alfa stanje, gde se daju određene afirmacije i tako dalje, učenje hoda i tako dalje. Dakle, on se pokazao kao univerzalna tehnika, zaista je, to zato i kažem, čudesan metod, ne samo spiritualno, nego fizičkog, emocionalnog i mentalnog zdravlja. Na primjer,
Poznato je, na primjer, iz tog naučnog ugla koje je čitao, na primjer, Artura Džanova, naročito u njegovu novu knjigu, 20 godina terapije i tako dalje, da je to zaista naučno do tančina ispitano, da, na primjer, čovjek, znači, u pljuvačci mogu da izmere nivo neurotičnosti. Dakle, toliko je sada nauka dostigla jedan nivo da je zaista zgodno pročitati tu knjigu, pročitati Lovena i tako dalje i vidjeti kako je nauka zaista mnogo napredovala u tome i ukazuje, potvrđuje upravo ovo što se već hiljadama godinama radi. Drugim rečima, upravo ono što su mnogi mudraci od davnina najavljivali, a to je da će jednoga dana u eri Vodolije doći do ponovnog spoja zvanične nauke, odnosno zvanične sadašnje i njenih preteča, da kažemo, znači onih starih nauka koje su trajale ovim ili onim stazama hiljadama godina i da će konačno doći eventualno do nekog njihovog spoja u toj spiritualnoj ravni pre svega. Pomenut ćemo samo možda još nekoliko bitnijih stvari, a to je osnovno pitanje koje mnogi postavljaju, pre svega laici, kako je moguće da neko kao laik, završavajući za par sati, odnosno vi ga naučite prosto jednostavno šta bi trebalo da uradi za par sati, nekolicinu tih tehnika koje su jako jednostavne, o kojima jedno od njih smo i spominjali i pričali gotovo cijelu emisiju, uspeva da uradi nešto što je još uvek neshvatljivo, a to je znači da zagazi preko 700, 800 ili zavisi već koliko stepeni i da mu ne ostane ništa. To je prvo pitanje koje postavlja, a drugo bi bilo odmah čemu sve to? Ja sam rekao, da kažem, svako od nas živi svoj život i bitno je imati zaista u životu što više pozitivnih iskustava. Bitno je biti zdraviji, zadovoljniji prvenstveno sobom, naučiti osnovne stvari, naučiti osnovnu mudrost, naučiti osnovne stvari kad je u pitanju naša emocija, ljubav i tako dalje. Svi imamo tu žestoke predrasude. Prema tome, bitno je suočiti se sa sobom, prepoznati svoje emocionalna stanja, svoje te neke predrasude kad je u pitanju mudrost, ljubav, istina i tako dalje. Bez toga nema napretka. Zato ja nudim taj jedan dobar i efikasan metod koji zaista omogućuje ljudima da za vrlo kratko vreme steknu to pozitivno iskustvo i da kasnije u životu budu zadovoljniji, uspešniji sa sobom i naravno okruženje sa kojima smo svi povezani. Dakle, u tome jeste, da kažemo iz nekog socijalnog ugla, mnogo dobra stvar. A da li možemo da kažemo da je upravo to što nekome deluje frapantno, kako je to moguće da neko učini, da je možda slična stvar da ga vi obučite u toliko koliko i neko ko odluči iznenada, recimo, evo konkretno kod nas svojevremeno Nadi Ciganli da skače bungee jumpom, iako nikada nije verovao da će moći da skoči sa te visine i uspe da izvede tako nešto. Da li možemo tu da napravimo neku paralelu, da isto tako kao što nekome nije padalo na pamet da je moguće da to uradi, znači da zagazi i da pređe preko vatre bezbedno, da uspeva i u tome? Da vam kažem, poznata je stvar, najteže je suočiti se sa sobom. Bili su kod mene ljudi koji su bili padobranci, koji su bili planinari, razne stvari. Svi imamo opasne zanimanja u raznim stvarima. Znači, čovjek može vozi automobil opasno, znači postoje trkači, voze opasno i tako dalje i stvaraju od sebi neke teške stvari. Međutim, ipak je najteža stvar i najvrednija stvar suočiti se sa sobom. To je najvrednije. Prema tome, ne može da se napravi neka vrsta poređenja. Može, ukoliko čovjek žudi istinski za istinom, za Bogom, za nekim pravim stvarima, u bilo čemu. Ali, kažemo, većina ljudi radi razne stvari, ali nema tu nameru koja je u stvari najvažnija.